Nula teško, mnogo teško, ali je jako važno da razbijemo konačno sve tako, ono što nas tako. Je stezalo. Teško, mislim da smo vodili celu utakmicu i da smo kontrolisali... Dobro, Raneš, hoće pored tebe, ja se slika za uspomenu. da smo kontrolisali celu utakmicu od prvog do zadnjeg minuta, dobro smo se spremili, dobro treniramo i mislim da je potpuno zasluženo. Idemo dalje od utakmice do utakmice, svaka je kao finale i nadam se da ćemo staviti sa ovako dobrim igrama. Dugo čestitam ovu igru, svojim saigračima. Ali ja rekao bih da je prvo poluvreme bilo taktički fenomenalno. Tako je, od prvog minuta odbrana i napad je funkcionisao. Sve je bilo na najvišem nivou. Kamo je ova leva ruka, sve okej? Okay? Može još bolje, zaljubio si se malo, sve zaljubio?